Ljudi moji, s vama naravno Putara što Mutara, znači vidite šta pište u naslovu, znači idemo da vam prikažem za kuk. Sad naravno, kod devojke su naravno prirodno da ima neko kuk. Jednostavno fali samo malo da radu neku vežbu, bilo koju vežbu za stomak i naravno oni će da imaju kuk. Sad, kod naš malo muškarce, malo problematično, jer mi nismo, žensko, mi smo muški po prvo. Naravno ima neko koji prirodno ima, struk i to najlepši struk, to kad se... Mislim, ljudima kad su vati to, zna se šta je struk, znači uglavnom struk je dobar i tako dalje. Ali naravno i mi muškarci imamo, mislim, nemamo toliko veliko uzak struk, mi imamo onako koliko treba, ali naravno kod ženski je to prirodno, ali kod nas muškaraca mi moramo malo da izvežbamo neke i tako dalje. Naravno prikazat ću vam nekoliko vežbe za kuk, kako da se dobije, kako da ga sužavate i tako dalje. Naravno, što vam prikazujem, znači što manje u serijama radite ako ne želite da imate što uži, jer što više radite ove vežbe koje ću vam sad pokazati, to ćete imati uzi struk. Naravno, sa devojka, ako gledaju, oporučujem da se radi što više za devojke, a za muškarce malo manje serije, da se smanji. Naravno, sve što vam prikazujem, znači samo se smanji serije, ali sve te vežbe koje ću vam sad danas pokazati, da se uradi sve. Ajmo mi da počnemo sa prvom vežbom. Naravno, ljudi moji, počnemo sa prvom vežbom, a naravno, sigurno je vama to poznato, sad ne znam koliko će vam biti poznato. Sad, uvati se naravno ne za struk, znači negde dole, negde do tu, nadam se da lepo vidite tako dalje. Znači negde tu se uvatite, znači ček da vam malo prikažem negde tu. Bitno je samo tu lepo držene i da se ispravite, nikako da se skrivite, da mi ide ovako, kičimo na ovako, znači samo pravo, kičimo neka nam bude i sve je okej. Znači kako se radi ovo, znači idemo, puštanje, to. I nikako ovo da se radi se cimate sa ovime, znači nemate to nikakve srke. Znači samo se ispravite, naravno dupe, sve da vam bude lepo pravo kod daska i naravno polako na tenane se radi. Znači, naravno ide se 10, 10, 20. Radiš serije 4, eventualno 3, sasvim dovoljno. Naravno, ljudi moji, imate ovdje da se uvatite, naravno možete između glave, jer sam se znojio, hvala Bogu, ali uglavnom, znači ovako nekako teže, ako jeste počeli, naravno ovdje je 10 kila, ja uzimam 20 kila, ali ja vam prikazujem. Naravno ovo je lakše, znači dosta je lakše, samo se vucite, sad ne znam koliko će sada vidite, znači vidite kako bokovi rade, evo tačno se vidi moj bok i tako dalje, ali uglavnom ovo pogađa, znači imamo još neke vežbe koje ću vam naravno prikazati. Znači ljudima, evo nas na drugoj vežbi koja po meni sad malo teža. Znači možete i bez tega i sa tegom, ali preporučujem sa tegom kad malo dosta ojačate i tako dalje. Znači druga vežba je ova. Znači možete naravno tu i tu da se uvatite, naravno ovako je teže, duplo teže. Znači ako želite ići sa tegom, naravno između negde na nogu, mislim na nogu i tako dalje, negde tu. Znači vidite da je. I naravno ne smije da se skrivite, da se strivete, da budete banana ili tako nešto, naravno što pravi. Znači to bi ovako nekako izgledalo. I naravno do kraja se dignete, ne smijete da radite do pola ili tako nešto. Dovoljno 10, 15 da ponovite, serije se radi 4 ili 3. Naravno za muškarce da se smanji. Znači ječme peče. Naravno i druga strana se radi 10-10. Ili ti, ako ste tek počeli 5-5. I to bi 10 bilo, jel te? Ako ste početnici. Ja naravno radim po 20 tu, 20 ovdje. I meni to kidanje. Ali vi 5 na drugoj strani, 5 na drugoj. Znači samo polako i ne žurite.
Znači ljudi moji, prelazimo na treću za vežbu za kukove. Naravno sad malo, sad neko će da piše u komentarima da nije ovo za kuku i tako dalje, ali za teže, znači za teže ono što treba, naš stomak, na bokovima naravno. Sad ne znam da li ovo što radi ovo žene ili tako dalje, nemam blage veze. Znači serija se radi, znači radi se od 10, ponoviš ga 5 ili eventualno 6 puta što više. Znači ja naravno radim ovo negde 20, pa radim negde oko 4-5 serije. Naravno ja radim stomak 4 sata, pa ono ne žurim nigdje. Naravno kad pređete, kad ojačate malo ovo i pazite da se ne savijate, znači da vam se ne pomeri toliko noge kao sad meni, ali to nije sad toliko strašno, jer radim brzo, ali treba polako. Znači pipa se naravno pod taj drugi, tako i vamo. Naravno kad ojačate za sve to, postoji ovakva varijancija malo teža i malo efektnija vežba, malo jača. Naravno po meni je, sve što ću vam pokazati je vežba najbolje. Znači poporučujem da se 15 da se uradi serije, sasvim dovoljno 3. E sad, koja je ta vežba četvrta? Znači četvrta vežba bi ovo bilo. Mnogi neće se slažu, ali ne znam, pa vi procenite sami. Znači upipamo naravno patike, ko što vidite na snimku. Dobre, pa nije zvuko kapu. Znači to. Ljudi moji, ošte ne znam da li da vam ubaciti ovo, ajde, ovo neka bude peta. Znači koja je peta vežba za kuku ili za struk. Kuku i struk isto to. Ali uglavnom gledaj sad. Malo je čudna i ne znam da li bi neko radio. Ovdje se radi na minutu, znači 20 minuta ili sekundi ili kako hoće. Od 15, 2 serije dovoljno. Znači skroz dole, da se ne mrda ništa, samo jel te kukovi, kako već se to kaže. Naravno ljudi moji, za 600 vežba bi bilo ovo, ali ovo nekako više za skidati mast ili tako nešto. Znači iskreno ne znam, radi se po minutu ili sekundama tako dalje, ne brojiše serije tako dalje. Ja ću vam sad pokazati pa vi procenite da li bi se htjeli da ubacujete u vašu vežbu. Jer naravno ja vam poporučujem to ko što ja radim. Znači ovo je skidanje za kilažu ili tako nešto, neki kondicija ili tako nešto, jebem li ga. Znači to. Znači ljudimo idemo jedna, druga, treća, peta. Znači to je. Postoji ovakva varijancija, znate, ali nije to za to, ali poporučujem da se radi. Naravno stigli smo samo kraja, znači to bi to ako se pomoglo ovo, subi se na kanal, naravno lajku, daj da pređemo 500 pa da počnemo jače da budemo, to bi to bilo, sam naravno bio jedinstveno. Naravno pa zakon da vas notara, čao!